Do nas je koliko ćemo biti uticajni u kompaniji. I to nije floskula, to je tako. Ja sam radila i u kompanijama gde generalni direktori, kada sam došla, nisu bili najsvesniji zašto njima baš treba HR. Kad je to... 1000 ljudi, je li tako? Pa govorim, da, nekih u jednom trenutku 5000 ljudi. Ali šta će ono, zdravstvene knjižice i to nešto, radne knjižice, da se to negde zavede? Ja sam počela edukujući svog CEO-a da mu objasnim koju ja vrednost dodajem biznisu, pa je to bio spor postupak koji je trajao, jer je trebalo kroz praksu objasniti koliko sam važna i da sam prvi do glavnog, da nije CFO prvi do glavnog, nego HR direktor. Jako zanimljivo. I vremenom sam čak i kod tvrdokornog direktora stare škole misli uspela da svojim rezultatima, prevedenim na jezik koji CEO razume, a to je jezik brojki, objasnim koliko sam važna.